Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić osamili su se u spavaćoj sobi i jeli su tortu. Nesporazum je došao kada je Zvezdan zatražio od Anđele da mu iseče još jedno parče. Čija je ovo torta? Pitao je Zvezdan. Pa od Aleksi Filipa, rekla je Anđela. Ajde iseci parče torte, tražio je Zvezdan još torte. Još jedno, nemam u šta da ti stavim, sad će reći Anđela drugi put dolazi. Znaš kako će to da mi se gleda kad dolazim drugi put po tortu? Sramota me je da idem ponovo, rekla je Anđela. Radila se i gore stvari ove sezone, odbrusio je Zvezdan. Jel imam pravo da me bude sramota? Prosto neću, neću. Što ti ne ideš? Što me nerviraš i praviš mi neprijatnu situaciju? Rekla mu je Anđela. Neprijatna je jer si luda, rekao joj je Zvezdan. Ovo je prvi put da Anđela nije uradila nešto po Zvezdanovoj volji, te ga je odbila. A Slavnić se nije nadao ovakvoj reakciji.